Dobroveče. Kao i svakog petka u 8 sati u večerašnjoj emisiji pričat ćemo o tome kako izgleda život iz nekog drugog ugla i pokušat ćemo da objasnimo i da vam kažemo na koji način možda vi možete da pomognete osobama sa invaliditetom. Pre nego što vam predstavim svoju gošću u studiju, da pogledamo mali uvod u priču pa se vraćamo, a vi ostanite uz nas jer počinje emisija Jednakost za sve. Sa nama u studiju na moje veliko zadovoljstvo uspešna i požrtvovana mlada dama koja je svoj život posvetila borbi da osobe sa invaliditetom ne samo budu jednake, nego i budu najbolje među najboljima. Večera sa nama u studiju Marija Damljanović, trener osoba sa invaliditetom. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. Marija, da pojasnimo našim gledalcima. Dakle, čime se ti baviš, koji je tvoj posao? Ja sam inače po zanimanju master profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Od malih nogu se bavim sportom. Znači, svoje četvrte godine krenula sam da se bavim sportom, bavila sam se fudbalom, kuglanjem, bila sam fudbalski sudija i evo na sada radim kao trener sa osobom sa invaliditetom. Šta treniraš, dakle šta radiš sa njima? Treniramo na sport plivanje, da. Tako je. Na bazenu smo tri puta nedeljno u sportskom centru Čair. Pre svega tu je i rehabilitacija i takmičarska grupa. Dakle, ti pripremaš osobe sa invaliditetom da se takmiče u plivanju. Tako je. O kom uzrastu se radi i sa koliko deci ljudi radiš zapravo? Na rehabilitaciji imamo oko 15 dece, a u takmičarskoj grupi imam od 10 do 12 starih osoba koje se takmiče, idemo na takmičenja i osvajamo vredne nagrade. Šta znači to rehabilitacija? Rehabilitacija to znači da radimo vežbe u vodi sa decom. Imaju različite oblike invaliditeta i svakom detetu, kao što znamo i nama, prija voda. Pre svega, osobama sa invaliditetom dosta pomaže voda kako bi razvili svoje psihofizičke sposobnosti. I koliko su tu deca stara? Rekli si od 4 godine. Tako je. To su mala deca. Koliko su spremna da vas slušaju? Koliko su spremna za saradnju? Deca prihvataju svaku moju saradnju, svaki moj, kako da kažem... Šta god im kažete, šta god... Tako je, oni usvajaju polako. Tako da imamo dosta, nekad se desi, znači, problem da neko dete prihvata, a nekad se desi da ne prihvata. To se obično dešava kod dece koje imaju autizam. Znači, da li one hoće da uđu danas u vodu, da pliva i da rade sa nama, a nekad se desi da neće. Tvoj posao nikako nije tipičan, ali je svakako prelep i izrazito human i zaista požrtvovan. Da krenemo od toga, kako si ti rešila da radiš baš sa osobama sa invaliditetom? Pa, rešila sam tako što sam upisala master studije u Nišu. To su master studije za sport i fizičko vaspitanje. I na master studiju imala sam predmet koji se bavio osobama sa invaliditetom, a to je holistički pristup adaptivnom fizičkom vežbanju. I imali smo predavanje i tako iz predavanja mene je vukalo. Inače, volim da pomažem ljudima, veliki sam humanista i sve to, tako da me to privukalo i rešila sam da počnem da se bavim tim poslom. Kako su izgledali ti početci? Pretpostavljam da nije odmah bilo sve tako lako i da svi ste se susreli sa teškim stvarima i situacijama baš kad ste krenuli da radite sa decom. Tako, prvi dva, tri treninga uvek su teška dok se prilagodimo, dok jedni i druge prihvatimo i to. Ali našla sam se u tom poslu i krenula sam da radim sa njima. Slušali su me, imali smo svaku saradnju i tako da evo danas idemo na takmičenje.
Da, pričat ćemo o takmičenjima, samo da kažemo, znači koliko se dugo bavite ovim poslom i koliko dugo radite sa osobama sa invaliditetom? Pa ovim poslom bavim se 2 godine. Tako da možemo reći da je stvarno jedan lep posao, bitno da je posao u struci, što se kaže. Volim ovaj posao i volim da pomažem ovim osobama. Ono što znamo je da, možemo slobodno da kažemo, rekli ste se bavite sportom od svoje 4. godine, ali da je ova 2016. nekako najuspešnija godina profesionalno za vas. Zbog čega? Tako je, ovo je najuspešnija godina, što se kaže, da se kaže, u mojoj karijeri, tako što smo išli na evropsko prvenstvo 2016. u Malmeu. Doneli smo 11 medalja i posle toga su sve uspesi nizali i nizali iz takmičenja u takmičenje. Pre nego što nastavimo, samo da podsjetim gledalce 433255, ukoliko imate neko pitanje za našu gošću, pa na kraju krajeva tu smo zbog vas. Dakle, da nastavimo Malme. Kako ste došli do tog takmičenja, koliko dece je otišlo, kako je sve to izgledalo tamo? Pa imali smo dobru saradnju pre toga, pošto jedna naša prijateljica već u Švedskoj radi isto sa osobom sa invaliditetom i svake godine već ovo je bila 40. godina Malme Open igre. Poslali su nam poziv i krenuli smo, što se kaže, da treniramo svakog dana. Imali smo čak i po 2 treninga dnevno, 6 puta nedeljno. Trenizi su se, sastavljali su se u suvim trenzima, to su bili trenzi u teretani, vežbe snage i izdrživosti, i trenizi u vodi. Znači što više plivanja, vežbanja i usavršavanja kako bi ekipa spremna otišla u Malme. Ko čini ekipu? Sa kakvim vrstama invaliditeta? Ekipu pre svega za Malme činili su 4 plivača. To su Nemanja Tadić, Nikola Ljubisavljević, Nemanja Panović i Stevan Akić. Nikola Ljubisavljević ima oblik invaliditeta koji na porođaju, kada im pukla mu je ključna kost. Nemanja Tadić ima rak kosti koji je morala ta leva noga da mu se amputira posle svih tih dijagnoza i sve to, dok Nemanja Panović i Stevan Akić imaju spaza i mišićnu distrofiju. Zaista, to su teški oblici bolesti i pretpostavljam da nije u pitanju samo fizička spremnost, da i psiha igra bitnu ulogu kada govorimo o sportistima sa nekom vrstom invaliditeta. Tako je. U sportu, dok sam se bavila fudbalom, tu sam čula i reč ne i ne mogu. Kod njih to nema. Znači, oni su uporni i ono što zacrtaju, onaj cilj koji zacrtaju, to izguraju do kraja. To takmičenje u Malmu su ne samo izgurali, nego su gotovo bili najbolji. Sa kakvim i kojim ste se medaljama vratili, kako je sve to izgledalo? Jeste li bili ponosni na svoje đake i na svoje sportiste? Jesam, stvarno. Bila sam, da kažem, preponosna. Vratili smo se ukupno sa 11 medalja, 5 zlatnih. 4 srebrnih i 2 bronzane medalje. Ali tu je jedna medalja bila, da se kaže, najznačajnija, to je medalja u štafeti. Zbog čega je ona najznačajnija? Da li je to neki istorijski uspeh? Tako je, to je istorijski uspeh od kako je nastao paraplivanje. To je istorijski uspeh zato što je prvi put isplivana srpska štafeta. I to su ostvarili naši momci kluba NAIS. Šta je to za njih značilo? Baš smo komentarisali u avionu kad smo se vraćali i pitala sam ih koja vam je medalja najznačajnija od ove što ste svi osvojili. Svi su rekli štafeti. Dakle, to je... Tako je, zato što se tu takmiči cela ekipa, svi za jednog, jedan za sve. Eto, išli ste u Švedsku. U kakvim uslovima njihovi sportisti rade i mogu li se ti uslovi upoređivati s ovim našim ovdje? Ne može. Pre svega ovdje je malo zapostavljanje sporta osoba s invaliditetom u našoj zemlji. Dok tamo imaju mnogo više razvijenih sportova i više je posvećena pažnja osobi sa invaliditetom. Kakvi su bazeni? Bazeni, sada u Švedskoj trenirali smo na novom kompleksu bazena. To je ono što smo videli na početku emisije. Tako je, ono što smo videli na početku. Taj kompleks bazena sastoji se iz 2 bazena po 25 metara. Imaju i skakaonice i sve. Mi ovdje, nažalost, imamo samo jedan olimpijski bazen gdje jedva i dobijamo i termine i sve. Ali to nije sprečilo naše sportiste da budu najbolji. Kakva je situacija sa zemljama u regionu i sa generalno ostalim zemljama? Da li su one tako uspešne poput Srbije i poput Niša, što je najvažnije? A sada smo skoro sve zemlje prestigli. Posle Malmeja mi smo 6. ili 7. na rang listi.
Radite sa osobama i sa invaliditetom i to je ono o čemu smo upravo i pričale malo pre. Zbog čega je bitno da osobe koje imaju neki zdravstveni problem započnu te treninge i krenu da se bave sportom? Sada je to u pitanju plivanja, ali govorimo generalno o svim sportovima. Pa sport pre svega ili fizička aktivnost je zdrava za sve. I za osobe sa invaliditetom i osobe koje nemaju neku vrstu invaliditeta. Znači svakog dana bi trebao čovjek po 45 minuta da nađe vremena i da odradi neku fizičku aktivnost. Međutim, kod osoba sa invaliditetom oni nađu i više vremena kako bi se posvetili toj fizičkoj aktivnosti. Kod osoba sa invaliditetom fizička aktivnost dosta pomaže kod rehabilitacije i poboljšanja njihovog zdravlja. Koja je njihova najčešća motivacija? Motivacija? Pa, na takmičenju kod mene ne vičem, što se kaže, ni na trenzima, ništa, samo kažem idemo napred, možete vi to, bodrim ih sve i tako postignemo rezultate. Vi ste jako mladi i sa nekim od plivača ste gotovo iste i generacija. Tako je. Kako se, da li tu postoji neki autoritet? Da li oni vas slušaju? Šta vam najviše zameraju ili sarađujete kao jedna ekipa? Kako to izgleda? Pa, bukvalno sarađujem kao jedna ekipa. Kao da smo svi isto godište i tako se i ponašamo. Međutim, na treninzima kada se radi, radi se ozbiljno. Posle treninga možemo i da se našalimo i sve, ali tih sat i po vremena sve što kažem, to i urade de, momci. Koliko je tu vaša zasluga, koliko treba da budete, koliko je teže biti trener osoba sa invaliditetom nego trener onim osobama koji nemaju zdravstvene probleme? Pa, meni je iskreno lakše da treniram osobe sa invaliditetom nego zdrave osobe. Zbog čega? Pa ne znam, nekako je drugačija saradnja. Dosta klubova sam i promenila i sve, ali u ovom klubu gde sam sada u sportskom rekreativnom udruženju Nice imam izuzetno fenomenalnu saradnju, kad moram tako da kažem. Fenomenalno, ceo tim funkcioniše. Kažete da ste mnogo puta odlazili na takmičenja, međutim to pretpostavljam jeste i dosta skupo i zahteva zaista veći budžet. Tako. E sad, na koji način se finansiraju od udruženja, to jest ti sportsko-rekreativno udruženje osoba sa invaliditetom? Rekli ste da postoji problem u čitavoj Srbiji u suštini. Tako i nama dosta pomaže Sportski savez invalida Srbije. Dobro. Državno takmičenje koje se održava u našoj zemlji finansira Sportski savez invalida Srbije. Kada smo putovali za Malme, morali smo, pošto je bio početak godine, nisu sredstva bila legla na vreme, platili smo sve iz svojih džepa. Kada smo se vratili, posle 10 dana, nama su sva sredstva refundirana. Grad vam je to refundirao. Tako je, refundirao. Dakle, saradnja sa gradom jeste jako bitna u celoj toj priči. Tako je, imamo dosta dobru saradnju sa gradom i mislim da će i sad i ove godine, to je 2017. na to evropsko takmičenje takođe otići o trošku grada. Koliko rekreativno-sportskih udruženja imamo u Nišu i u ovom delu? U Nišu imamo dva kluba koje se bave sportom osoba sa invaliditetom. To je Delfin, plivački akademski klub osoba sa invaliditetom Delfin i sportsko-rekreativno udruženje NICE. Samo što sportsko-rekreativno udruženje NICE ima dve prednosti. To je da se kod nas ne naplaćuju usluge, članarina je besplatna i bavimo se još nekoliko sporta. To je plivanje, stoni tenis, boćanje, šah, streljaštvo. I tu su isključivo osobe sa invaliditetom. Tako je, tu su isključivo osobe sa invaliditetom. Da li ste imali, pošto jeste trener, da li ste se susretali sa osobama koje su pružale otpor, koje su, eto, možda, pošto se radi o mlađoj deci, koje su možda roditelji naterali da krenu sa treninzima, sa sportom i da li ste, kako se to rešava? Kako im dajete podršku i kako im objašnjavate da je sport nešto što zaista treba da bude deo njihovog života? Pa i sami roditelji shvataju da tom detetu treba neka fizička aktivnost. Međutim, danas je omladina, kao što i sami znate, dosta posvećena i kompjuteru i slabo izlaze i sve to. Dok je kod osoba s invaliditetom nekako taj pristup društvenim mrežama mnogo manji, i tera ih da izađu iz kući, da neki sport da se bave i sve to. Međutim, ne mogu sve sportove da treniraju i to, tako da plivanje može svaka osoba da trenira. Koliko je to bitno za njihovu socijalizaciju, za međusobno druženje i za njihovo uključivanje u normalan tok života? Kod nas u udruženju dosta ima druženja. Mi organizujemo i sportske vikende i ta putovanja van zemlje i
kampove i tako. Tako da imaju vremena svi da se slože, da se druže, zabavljaju i dosta su svi jednaki. Nema izdvojene grupe da se izdvajaju i tako. Da li, rekli ste malo pre da gotovo da nisu postojale situacije kada je neko od plivača rekao da nešto ne može, da nešto ne želi, ali da li ste imali takve situacije i kako ste ih bodrili onda? To su, pretpostavljam, oni najteži trenuci. Nisam imao do sada takvih situacija. Čist primjer za tako neko bodrenje ili da se kaže ne mogu je Dejana Bačko iz Novog Sada. Devojka koja nema ruke, doduše ima samo desni patrljak ruke. Devojka se služi samo levom nogom. Inače, bavi se paratekvondom. Studentkinja je Fakulteta umetnosti u Novom Sadu. Ona sa levom nogom sve radi. Piše, šminka se, jede, kupa se i sve. Tako da dosta imaju tih primjera i kod njih ne postoji, ne mogu. Nekako iz ovog ugla to, pretpostavljam, i gledalcima izgleda neverovatno. Kako se sve to uči? Kako se osobe sa invaliditetom bore sa tim i uče da funkcionišu normalno? Osobe sa invaliditetom su pre svega veliki borci. Oni će da se snađu i da sve urade. Neki način. Kao što je Dejana počela da se šminka levom nogom. Jede sve. Morala da se snađe. Znači, načini uvek postoje i sve je moguće. Za sve postoji način. Ko hoće nešto da uradi, postoji način za sve. I rešenje, naravno. Jesu li nekad, eto, deca koje su tek krenula, pomislila ili su se plašila da nešto ne mogu da urade i da neće to biti onako kako su zamišljala? Pa u prvim trenucima obično se plaše, pogotovo mala deca kad dođu na rehabilitaciju, malo strah od vode i sve to. Ali vremenom se prilagode uslovima i sve tako da sve iz treninga u trening ide sve to lakše i bolje. Kažete da trenirate i decu sa autizmom. Koliko to za njih može da bude značajno? To što su kod vas, to što su u vodi, to što plivaju, što se socijalizuju sa drugom decom? Deca, da, imamo dva deteta koje imaju autizam. Za sada nemamo nikakvih problema, ni od strane roditelja, ni od njih. Prihvataju svaku našu saradnju, radi se isto, počeli su da plivaju, tako da može da dosta toga da se uradi. Vi onda niste njihov samo trener, nego ste na neki način i psiholog. Kako im priđete? Kako izgledaju ti vaši prvi susreti? Pa prvi susreti, kao i obično normalnom čoveku priđem. Ono kao došli ste na bazen, hoćeš da plivaš i to kaže da hoću, je voliš vodu, da. I polako, povremeno uđemo, postepeno ulazimo u bazen i tu u bazenu se rade neke igrice kako bi deci privukli pažnju i da se opuste, da nemaju strah od vode. Koliko je tu bitna saradnja i podrška roditelja? Kako roditelji mogu da usmeravaju svoju decu? Ta deca dosta imaju podršku roditelji. Dovode ih i na treninge i vraćaju i prisutni su za vreme treninga. Njima je dozvoljen čak i ulazak u bazen sa svojim detetom. Koliko je to potrebno? Da li je to potrebno? Pa nekim decama u početku jeste. Dosta im je pomaže. Dok se deta opusti. Imamo i dva slepa i slabovida deteta. Tako da njima treba. Dok naviknu tu orijentaciju, dužinu bazena, širinu, tu je roditelj, pre svega. Koliko trenera imate u udruženju? U udruženju za sada sam samo ja kao trener plivanja i još jedan dečko koji volontira kod nas sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja. Tako da pomažemo se jedni i druge i nekad on radi rehabilitaciju, nekad ja radim sa starijom grupom ili nekad neki dođu ranije pa spojimo sve to i nemamo problema. Za sada funkcionišemo punom parom. Da li to znači da se možda treneri sporta i fizičkog vaspitanja teže odlučuju na ovakvu vrstu posla? Tako, ali ovo je jedan, što se kaže, najprobijeniji posao. U kom smislu da pojasnimo? U smislu da danas je za profesora sporta i fizičkog vaspitanja mnogo teško da se nađe posao. Ovaj posao im pomaže zato što retko ko hoće da radi sa osobama sa invaliditetom i kroz taj rad idu dalje. Znači, u našem gradu, u našoj zemlji usavrše taj posao i vremenom se odluče da odu van.
Da li to znači da je možda i vaša neka buduća odluka da odete van i da ne ostanete ovde? Pa imam neke planove, pa vidjet ćemo šta će do kraja godine da se odigra po tom pitanju. Ali voljela bih da odem i da nastavim negde van da radim ovaj posao. Jer više je posvećen taj posao van naše zemlje nego u našoj zemlji. A kako vaši sportisti na to reaguju? Pa kao otići ćete, kao ko će da nas trenira i sve to, ali moramo... A ko će da ih trenira onda? Šta se dešava sa, ako ste vi jedini trener, bar kada je reč o plivanju? Šta će se desiti sa udruženjem i šta će se desiti sa sportistima? Da li postoji neka adekvatna zamena, neko ko bi mogo da zameni ovom trenutku? Sada trenutno ne postoji, ali naći ćemo neko rešenje do kraja godine dok to sve ne slegne i da vidimo te ponude, da li idem ili ostajem. Jasno. Idemo na kraću reklamnu pauzu pa se vraćamo u studiju. Da, se nama u studiju, kao što i znate, Marija Damjanović, trener osoba sa invaliditetom. Vi ste rekli da se bavite sportom od svoje četvrte godine. Koliko je teško generalno baviti se sportom? Koliko svi imaju, da kažemo, postoje to nasilno opravdanja? Kako reaguju nastavnici, profesori, učitelji kada govorimo o sportu i o tom odsustvu sa časova? Pa ovako, od svoje četvrte godine počela sam da se bavim fudbalom. Kod kuće, naravno, roditelji su mi kupovali lutkice, barbike, to me nije interesovalo. Sve što mi kupe neku igračku, ja to upropastim. Sa bratom sam imao dobru komunikaciju i saradnju i dan danas. Pravili smo od čarapa sve što nađemo kući je fudbalsku loptu, kako ne bi lupali komšijama ispod, i tako je nastala se želja za fudbal. Jednog dana otac je odlučio i kupio mi je fudbalsku loptu, to je bila najveća radost u kući. I krenula sam polako da treniram fudbal. Trenirao sam u fudbalskom klubu Mašinac. Kasnije sam imao još neke ponude gde igrao za Crvenu zvezdu, Kuršumliju. I naravno, jedan sam od osnivača ženskog fudbalskog kluba Radnički iz Niša. Tu sam završila i fudbalsku karijeru. E da, kako ste se onda pronašli u plivanju? Pa malo je teže pronaći s jednog sporta preći na drugi, ali jednostavno shvatila sam da mogu i počela sam da treniram i plivače i sve to. A što se tiče učitelja i nastavnika i profesora, imala sam podršku od osnovne škole do srednje. Doduše, u srednjoj školi sam imala najveću podršku od svoje razredne starešine Biljane Perić, kako me podržavala, i mislim da je ona dosta toga neke stvari presekla i da sam ja krenula i da upišem i fakultet i sve. Imaju li vaši sportisti podršku profesora, podršku sa fakulteta i škole? Imaju. Dosta toga je kada krenemo na takmičenja, nekad se pogodi da moramo da krenemo kada je radni dan, kada idemo van zemlje. Nema nikakvih problema što se tiče nastavnika i profesora. Uvek im izađu i susret i puste i opravdamo i časove i sve. Imaju i podršku čak i nastavnika i roditelja i sve. Koliko često imate treninge sada? Da li oni koji idu na takmičenja imaju češće treninge? Kako to izgleda? Kako je to raspoređeno? Sada treniramo tri puta nedeljno. Ponedeljak, sreda i petak od 4 do 5. Kada trebamo da se spremamo za neko takmičenje, broj treninga se povećava. Kako bi se što bolje spremili i otišli na takmičenje. Da li to znači da svi plivači treniraju u to isto vreme? Tako je, svi plivači. Nekad se desi da moramo da treniramo i prepodne od 9 do pola 11 u teretani i popodne od 4 do 5 na bazenu. Koliko su bolje fizički spremni sportisti, to je sportisti, od one dece i onih ljudi koji se ne spremaju, koji ne rade, nemaju nikakvu fizičku aktivnost, pogotovo kada govorimo o osobama sa invaliditetom? Dakle, koliko to njima znači fizički? Pa dosta su spremni osobe sa invaliditetom. Skoro je rađeno neko naučno istraživanje gde su se upoređivale osobe sa invaliditetom koliko su one aktivne u sportu i sve to. I pokazuju da su više aktivne od osoba koje nemaju neku vrstu invaliditeta. Jer prosto dođemo sad sa posla, ceo dan tamo, vamo, umorni smo, ko će sada ide na trening? Ili da izađe da prošeta, da prošeta pola sata pored Nišave ili bilo gde. Ili da izvozi bicikl u jednu sat vremena. Dok kod osoba sa invaliditetom imaju dosta
veću motivaciju i želju za sportsku aktivnost. I to ono što sam i rekla na početku emisije, ne samo da su jednaki kao i svi ostali, nego su i najbolji među najboljima. Koliko to vama znači, koliko to njima znači? Pa, znači nam jednako. Dosta i bodrenje i dosta toga pomažemo se i sve. Vi ste, da kažemo, jedna velika porodica, možemo to slobodno tako da kažemo. Tako. Da li se družite i van tih treninga? Naravno, družimo se i van treninga, nekad nađemo se i vikendom kad imamo neki piknik ili nešto. Pijemo nekad kafu u nekom kafiću, družimo se, komentarišemo kako je bilo na treningu, šta treba ko da ispravi, jer to neko to druženje nam omogućava da ih usmerim koju grešku da isprave i tako. Koliko su ta druženja uključeni i roditelji, pogotovo kada govorimo o mlađoj deci? Dolaze i sa nama roditelji. Imali smo, pa možda pre mjesec dana imali smo jedan sportski vikend na Kamenjičkom Visu. Dosta toga igrali smo između dve vatre i preskakali su i lastreži i sve to. Dosta toga i roditelji su presrećeni što njihova deca hoće da se bave nekom fizičkom aktivnošću. Koja je vaša preporuka za sve roditelje koje sada gledaju emisiju i koji razmišljaju o tome da li je dobro da njihovo dete počne da se bavi nekim sportom? Moj apel je svim roditeljima, dece koji imaju invaliditet ili nemaju, da upišu na neku sportsku aktivnost jer dosta pomaže oko psihofizičkog razvoja. Dakle, i psihički i fizički razvoj, to je ono što je jako bitno. Tako je. Šta je to što vi radite i što se očekuje u budućnosti? Koje su to takmičenja? Kada sezona počinje, kada se završava? Mi smo ove godine imali 5 takmičenja. 2 međunarodna i 3 u našoj zemlji. Ovu sezonu smo priveli kraju. Sada treniramo 3 puta nedeljno, čisto da ne izgubimo kontinuitet treninga. Posle praznika krećemo sa još žešćim radom kako bi otišli na to veliko evropsko takmičenje u Malmeu. Kada je to takmičenje? To takmičenje je 2017. od 9. do 12. februara. Da li možda gledalci ili oni koji, dakle, ljudi koji gledaju Nišli mogu nekako da pomognu vašem udruženju i mogu nekako da pomognu našim sportistima na koje smo svi zaista ponosni, jer činjenica da kada dođete sa medaljama i sa tim pohvalama, zaista je ceo grad uz vas. Ali to vi radite za grad. Šta grad može da uradi i sve Nišlije? Pa mogu samo da nam pruže podršku i da nam ko može, dobrodošao neki novac da nam pomogu. Dakle, ne samo moralnu, nego i financijsku podršku. Mi vam želimo zaista puno sreće u vašem daljem radu i puno sreće na svim ostalim takmičenjima. Da li imate možda neku poruku za vaše sportiste? Zaboravila sam samo da kažem da moram da se zahvalim Niš Ekspresu koji nam je omogućio autobuske karte da odemo na Beograd Open, koji se održao septembra mjeseca. I hvala vam puno što ste nas podržali. Dakle, ima humanih ljudi, to ono što je činjenica. Tako je. Hvala vam još jednom i zaista želimo vam da vas opet čekamo na aerodromu sa nekim novim medaljama i da ih donesete. Pa nadamo se već za 3-4 mjeseca da se opet vidimo na aerodromu. Hvala vam puno što ste bile gosti Niške televizije, emisije Jednako. Hvala i vam na pozivu.